I za sam kraj, poštovani gledalci, kao što sam najavila na početku emisije, Marko Gačić. Na moju žalost nije došao sa njegovom suprugom, Gogom Gačić, ali tu je on, sam i bez dece. A toliko ima obaveza. I Marko, dobar dan, dobrodošao, hvala ti što si došao. Hvala tebi na pozivu, dobar dan tebi i dobar dan svim gledalcima. I evo da pozdravimo i Gogu, nije tu sa nama, ali nas prati. Prati nas Goga, hvala i na tome. Nego, ti reče meni pre nego što je počela misle, nisam nikad kod kuće. Pa ti nemaš vremena ni za kuću, a do... Čekaj. Pa, pričali smo o Gogi i klincima i to, onda sam rekao da je Goga stalno sa njima i da sam ja dosta... Malo vremena kod kuće, jer i radim i na sve strane jurim i onda pitala si mi kako Goga postiže sve to. Da. Pa Goga je zmaj žena. Goga je zmaj. Jedno kad smo se čule vezano za njen brand haljine, zaista ima divnu kolekciju. I ja mislim da je to bilo oko 11 uveče. Ona je još radila i uspavljivala je decu i čak je bila spremna da ode do studija, kako beše, pa da mi donese negde haljinu oko 12.01. Pa da. Znači, žena nestaje, ali... Nestaje, ne gasi se. I sa klincima i evo ti... Znaš kako to izgleda uveče? E, ajde pričaj. Vaš... Taman ono uveče, legla su deca, spavaju, mirno je u kući, pogasili smo svetla, pustili film da gledamo. I onda, ili joj stižu poruke za te haljine i ona, čekaj, čekaj, pauzme, pauzira ovako. I onda kuca, kuca. I ništa, ja sedim. I onda dok to kuca, ja pojedem i kokice i čips i sve. Ili se uspava od umora. I onda film, znaš koliko često gledamo? Jednom nikad. Vi ga gledate, ali ne odgledate. Da. E sad, s obzirom na to da ste oboje mladi, jako ste angažovani poslovno, dvoje dece, dakle, hvala Bogu, roditelji ste. Da, već su veliki oni. Pa dobro, vama je to veliko. Pa dobro, da, mislim, nekako mnogo brzo rastu i znaš kad sam shvatio, sad nam je Nikolina u septembru krenula u školu, ide u prvi razred i onda mi je to ono mnogo čudno, ne mogu da verujem da je tako brzo prošlo vreme i da tada je već ima 5 godina i on još malo se sprema za školu. Već idu sami na rekreativnu. Nekako Nikolina kad je bila, kad je prvi put išla na tu rekreativnu, to mi je bilo, čoveče, ono s vrtićem, kako će ona to sve... Sad on ide na prvu rekreativnu. Mada Nikolina je dosta samostalnija, onako devojčica je, znaš, pa... On mi je baš, ne znam, mali. Jo, grižan. Šta Goga kaže, kakav si ti otac? Koje su to osobine, karakteristike? Možda previše zabrinut ili tako? Pa nisam ja ih nekako, više pušta. Možda je ona zabrinutija. A i to je to što ti kažem da sam ja baš malo kod kuće i onda mi se valjda više užele, stalno su sa njom i kad mene vide to je ludilo, čovječe. Znaš ti, baš mi se užele dosta. Juče su baš bili kod mene u studiju, svi. Svi? Pa da. I Goga trebalo je da prepeva nešto, međutim to od toga ništa nije bilo jer su njih dvoje. Jer se čuju deca. Pa ne, oni su pevali. Pa da, pa to. Pa da, pa tu te... Zvončići, zvončići, pa taj, ajde, ajde, pevam i onda stavio to njima preinteresantno. I onda smo snimali njih, Goga na kraju nije uspela da otpeva. Doći neko veče i tako. Neko veče kad deca spavaju. Pa da. A ko vam pomaže? Je li imate pomoć? Pa pomaže nam moja majka, Gogina majka, kad dođu u Beograd. Pa dobro kad dođu, ali ovako... Pa idemo mi često za prokuplje, s tim što Nikolina sad škola, pa ne može da izostaje toliko, ali dok je bilo u vrtiću, stalno su bili tamo i obožavaju oni kod baki i deki da idu prokuplje. I njih pozdravljam i oni nas gledaju sad. Pozdrav za baku i deku. I celo prokuplje, odatle je i moja baka. Eto, ja volim prokuplje mnogo. Nisam išao ranije pre... Mislim, mi koji smo odatle nekako, pa, jel? Je, super. Ja se baš odmorim kad odem. Mada možda to nije ni do prokuplja, nego kad odemo, znaš, baka i deka nas rasterete svih obaveza i onda mi samo spavamo. Šta je najveći teret kada dvoje mladih ljudi vredno rade, kada imaju, hvala Bogu, porodicu? Šta tu pada najteže, a pevači ste? Imamo dosta slučajeva na javnoj sceni, dva pevača i porodica. Da li je to radno vreme koje je zaista katastrofa za mladog čoveka, roditelja? Najgore je što ne postoji radno vreme.
Znači, to se ne zna ni kad. Uglavnom se radi noću, onda preko dana si umoran, ali ajde ta putovanja... Da si bar stalno u Beogradu, pa znaš, radiš noću i tu si. A često smo na putu u inostranstvu, pa onda te turneje, znaš, ono kad dođe tipa Amerika, Australija, to se ide na duže, mesec dana, mesec i po dana, nismo tu. I onda to odvajanje mi je možda onako najteže pada. Nikad ne idete skupa negde ti i Goga, kada su u pitanju duže destinacije? Nismo do sad dalje. Jer dalje i za turneju interesantnije da se ide iz dva puta, razumeš, pokrivaju onda. Ako odemo oboje, onda smo pokrili mesec do mesec i po dana. A ako odemo odvojeno, onda oni imaju programe za tri meseca. Znaš, i onda je to interesantnije ljudima. Dupli koncerti se rade i to se onda više i tim organizatorima isplati, tako da je to tako. I tako da je to tako. Ali vi sve uspevate. Ti si 96. godište. Da. Zaista mlad. I za ovaj vremenski period tvog života stvorio si, i malo pre si i sam rekao, sve ono što treba završio si. Da. Imaš i svoj studio, i divne pesme, i porodicu, i zaista možemo da čujemo na javnoj sceni da ste vas dvoje jedan skladan par, da se poštujete i da to sve funkcioniše kako treba. Jel misliš da si ti imao sreće ili da je to sve tvoj trud kada je u pitanju ljubav? Pa što se tiče truda, to je obostrano sigurno. A što se tiče drugih stvari, mislim, i tu sreću jesam imao stvarno da naletim na jednu divnu ženu i da s njom imam porodicu. Nekako mislim da to sve ide iz kuće i to vaspitanje. Ja sam od uvek, mislim, naučen sam, znaš kako je kod nas u dvorištu. Dobro, sad smo se malo i raštrkali jer... Udajemo se, ženimo se, braća, sestre i onda Goga i ja smo još uvek tu u dvorištu, ali nekako pre par godina, još dok je deda bio živ, tu smo bili i deda i baba i moji roditelji i brat i sestra i Goga i ja i deca. I onda je to puna kuća i od svog, mislim, od ceo život ja tako živim. Znaš, i da je porodica svetinja i da svi se držimo zajedno. Kako su se sad i ocelili, brat i sestra, stalno su tu, nekako tu smo kod roditelja, znaš, tu se skupljamo, živimo u kući, imamo dvorište, lepo. I onda nam je tu najlepši, klinci se igraju i stvarno rastu zajedno i ja sam presrećan zbog toga što su sa braćom i sestrama. Baš pre neki dan smo tu bili kod nas, jer je najstariji brat i Snajka su krstili sina. I onda smo posle ručka tu došli, svi smo sedeli u dvoru, to je puna kuća, znaš ti šta je to? Mislim, stvarno je divno. Da, ti imaš i brata i sestru. Imam dva brata i sestru. A dva brata i... Da. Dakle, vas je četvoro. Četvoro. Znači, ja sam jednog brata izostavila, brate moj, izvini. To je iz tatinog prvog braka, on je najstariji i imam nas troje od iste majke. Ali smo svi, mislim, nerazdvojni. Da. Šta misliš, do koga je to, s obzirom na to da si sa bratom, jel, po tati u odličnim odnosima, jel tako? Da, da, da. Svi vi. Do koga je to? Čija je to zasluga bila? Jer, znaš šta, nije to baš slučaj da se svi tako slažu. Često su ti odnosi hladni i ne tako česti. Pa i bili su hladni. E, pa pričaj mi to. Jesu bili hladni. Ne znam iz kojih razloga... Niti sam ja želao time da se opterećujem. Uglavnom i tada kad se nismo toliko često viđali, to jest ja sam se jedini viđao tad sa njim. Dakle, tvoj otac je imao jedan brak i iz tog braka dete. Da. Posle se tvoj otac oženio tvojom majkom. Da. I troje dece. Tako je. I njih dvojica su bili u kontaktu stalno. Tata i sin. Da. I onda to je, mislim, davno bilo. Ja sam još klinac bio onda Facebook dok je bio aktualan. Mi smo se preko Facebooka našli, čuli i viđali i onda je kasnije krenuo da dolazi kod nas i sve to. Mislim, to traje već, razumeš, ono... Da, 15-20 godina. Pa da. Samo što ja dok sam baš bio mali, mi nismo imali kontakt. Međutim, tipa od, ne znam, moje 7-8 godine, možda i malo kasnije, se viđamo redovno i on je tu sa nama i...
mi stalno idemo, čak i moja majka je super sa njegovom majkom i svi se viđamo, idemo i na ručkove i kod njih i kod nas. I on. Odlično, odlično. Super nam je odnos. S obzirom na to da dosta imamo takvih situacija, ali kao što rekoh malo pre, dosta hladnih, sad često zbog žena, zbog tih ljubomora i tako dalje i tako dalje, ali na kraju deca ipak treba da se spoje kao što ste se vi spojili pa ste pokrenuli celu tu porodičnu priču i s jedne i s druge strane. Pa ja mislim mislim sad, ajde, ne znam koliko je na meni da pričam, ali u takvim situacijama mislim da je muškarac taj koji treba da izgladi sve te odnose i da, razumeš, i ako su žene u pitanju da se ne slažu, mora da bude taj koji će da kaže, znači, ti si mi bila žena ili ti si mi sadašnja žena, ili nebitno, imamo decu, deca mora da odrastaju zajedno i jeste vi se poštovali ili ne, ali mislim, to mora da bude tako. Jeste do muškarca. Ako je muškarac, muškarac. Tako je. Onda on treba da bude sa stavom baš. Jeste. Da bi mogo da hendle te dve žene. E sad ima situacija, mislim, ne znam šta se sve dešava i koliko je to moguće, ali mislim da za sve postoji rešenje i da smo ljudi razumni koji moraju da shvate neke stvari. Sada pređemo na temu koja je po meni jako važna. Jedan od tvojih brata jeste duhovno lice. Aha, Nikola, da, on je đakon u crkvi na Novom groblju i nadamo se da će ga uskoro položiti u čin sveštenika. Mislim, on je ceo život u tome. To me interesuje. Kako je išao taj njegov put? I pretpostavljam da si i ti bio prisutan tu kada si video te njegove potrebe i interese. To je sjajno. Pa on je od uvek bio drugačiji u smislu da je dosta bio smireniji, on je bio dete, mislim, ono za primer. U školi je bio đak generacije, ne znam, ma perfektan đak i student i sve. I nekako je on uvek išao na tu stranu i uvek je još u detinjstvu manastiri, razumeš, njemu je to bilo fascinantno i taj neki mir. I on je stvarno takav, on je rođen za to, sigurno. Znači, dar od Boga definitivno i pravi put. I super se snalazi u tome, on je profesor veronauke u gimnaziji, da, u sedmoj gimnaziji. I ja ne znam ni on kako to sve postiže. Znaš, ono i radi u školi, u crkvi, i službe i tamo vamo, ali snalazi se. E sad, verujem da si bio na nekoj od službi liturgija. Da, stalno ide. S obzirom na to i da postiš, verujem da se i pričešćuješ. Da. Je li te brat nekad pričestio? Jeste. Da, to od skoro, od kad je đakon, idemo kod njega na pričest u crkvu i... Lepo. Pa mnogo je lepo. Mnogo je lepo. Ja pretpostavljam da je to baš onako i sam čin, jer pričesta je divan, a nekad te rođeni brat pričesti. Tako je. Sad je za krštenje kod ovog najstarijeg brata, on je isto. On ga je krstio. Bravo, bravo. Što ste divni. Mnogo su to lepe stvari. Jel možeš od njega, koliko je on stariji od tebe? On je 3 godine stariji. 3 godine. Jel već možeš u njemu da vidiš jedno ono pravo duhovno mudro lice? Često mi pravoslavci volimo da se obratimo sveštenim licima i to je normalno i tako i treba da bude za neki savet. Jel si ti nekad tražio od njega savet? Jel vidiš u njemu tu mudrost? Pa ne ja, nego mnogi. Jer stvarno, to što ti kažem, smirenje i stvarno je mudar i... Znaš, koliko znači razgovor sa njim, ono. Kao evo sa ti ja što pričam o nekim stvarima, da sedneš tako o nekim temama, da pričaš sa njim, koliko unese neki mir i stvarno se drugačije osjećam, ono, posle razgovora sa njim. Tako da nosi neki mir u sebi i stvarno voli da pomogne ljudima i nekima koje ne poznaje, on u stanju da priča, ne znam, 6 sati telefonom, da nekome pomogne. To je zaista onda njegova prava uloga i misija, što se kaže. Zna zašto je na ovom svijetu. I u školi isto. Deca ga obožavaju. Ja to nisam mogao da verujem. On je profesor i razredni starešina.
ja nisam... Znaš ono kad u serijama i u filmovima postoji neki profesor taj, u školi koji neki, ti da. Ono i otac i majka i brat i sve te razume i sve te čuje. E, to je stvarno... Tako da mnogo mi je drago i ono kad vidim decu koliko ga vole i koliko ga... Čak prve generacije kad je bio u... Kad se zaposlio u školi, njega su zvali kao na... To je bilo pred kraj školske godine i nije se nadao, tipa ono, znaš, matura ide, to su ga svi zvali i u fazonu kao ne pravimo maturu bez vas. Marko, imaš onako jedan mio topao osmeh, pogled i to je ono što jeste još jedan dar Boži. I prosto si vjerojatno tako i vaspitan i živiš takav život. Evo i čujemo sada o bratu, verujem da je takva i sestra i prvi brat. To je do vaspitanja također. Šta čuješ od svojih roditelja kada je u pitanju tvoje dete, zapravo tvoje deca? Koji su to savjeti vezano za odgoj deteta? Jer vi ste definitivno dobro odgajani. Pa jesmo, da, samo što sad, znaš, dolazimo sad u situaciju da ono, kod baki i deke sve može, pa onda se mi tu malo... Pa sad da, kao da, mi njih treba nešto da učimo, ali mislim, normalno da mi ne bi bili ovakvi kakvi jesmo, da nije bilo njih. I to sve, ali sad možda i to malo drugačije, ono, kad dođu unuci, pa... Drugačije, skoro. Sigurno. Tako da moramo i mi njima malo, da ih podsjetimo kako su oni nas. Oni su sad pravi baba i deda. Pa da. Samo da dozvole, da uživaju i da ugode. Jes. Iako su mi roditelji mladi, sad je stiglo 6 unuče. Otac mi je 70. godište, majka je 75. Pa to su bre mladi ljudi. Bukvalno su baba i deda, su baka i deka. Da, da, da. I klinci ih nenormalno vole. Jer možda je zato što kod njih sve može i ono. Ali opet baka i deka su baka i deka. Da, ja mislim da kod njih i treba sve da bude dozvoljno. E, sad za sam kraj razgovora da porazgovaramo malo o karijeri. Dobro je da imate posla i ti i Goga. Evo, predstoji nam leto. Verujem da ste već zakazani. Šta nas još čeka? Pa, uradio sam dve pesme, jednu ne znam kad ću izbaciti. Druga je duet, ali to ništa ne smijem da ti kažem sa kim je i kad će to izaći. Je li muško ili žensko? Muško je. Koliko je poznat? Pa, prepoznat. Prepoznat. Ali ništa je, nećemo sad pričamo na tu temu. Što, je li veruješ da ne treba da se priča da se ne bi izjelovilo nešto? Da. Pa ne, već je to, mislim, sve fiksirano i sve gotovo, samo treba da snimamo spot. Da, ali imamo tu još malo posla, jer ne, sad ako krenem da ti pričam, sve ću ti kažem, tako da bolje. Što me sad, a kad će da izađe? Muški. I to. Trebalo bi da izađe u maju, ali malo kasnimo. Pa sad će, znači za 2-3-4. Da, da, uskoro će to izaći. Tako da kad bude to izašlo, evo onda ću opet da ti dođem, pa ćemo da pričamo na tu temu. Doći ću sa njim. A daj mi početno slovo njegovog imena. Pa ne mogu ti kažem njegovog imena, ali to nije umetničko. Dobro. Nema veze, pričat ćemo kad to izađe sve i doćemo zajedno kod tebe. Eto, kažem ti sad, obećavam. Ajde. Ja tebi verujem na reč. Pa ja sam iskren. Jesi. Tako da, to sigurno će biti ono baš wow. Strava je projekat i baš sam ponosan. Je li balada ili zabavna neka? Pa nije balada. Brza, odlično. Brza je, da. Prava ona pred leto, jel? Da. Je li neka skrhana ljubav u pitanju? Nije, ne. Ma vesela pesma, super, to će svi da vole. I evo, mislim, čim moje deca to obožavaju, znam da je. Kao kad je bila Topčina, to su deca bila luda za tom pesmu. Tako je sad i ova pesma je isto malo u tom smeru, ali nije taj ritam, malo je nešto drugačije. Uglavnom, eto, dolazimo ti. Odlično. Šta još mogu da ti kažem, ništa, šljakamo u studiju, radimo. I tako, sve mi ide po planu i programu. Dobro je. Da. Dobro je. Zadovoljam se. I treba, zato što si takav čovek. Pa da, i trudim se, mislim, stvarno verujem u to i nekako...
Trudim se da budem samo bolji i bolji. Jel ti bio Žika, naš Krstić, u studiju? Nije. E pa evo sad ćemo reći, dakle da dođe i da snimi tvoje delo i rad. Ali zbunit će se malo, zato što se možda to ne... Pa zato što radimo u studiju nešto što niko ne bi mogao da veruje da ja radim. Šta je to? Pa samo radimo što znamo, nešto, samo modernu muziku. I rap. I to, da. Presladak, Marko. Marko, mnogo ti hvala. Hvala tebi na pozivu i radujem se što sam baš dugo nisam bio u emisiji. Nisi dugo bio, da. Tako da, ali vidimo se uskoro. Vidimo se uskoro. Pozdravi Gogu, Goga nas gleda. Čuvajte se, nastavite tako. Nemam šta više da kažem. Hvala ti na pozivu i rado ću se odazvati uvek tebi. Hvala ti. Hvala tebi. Poštovani gledalci, nisam pogrešila kada sam govorila da ćemo imati sjajan intervju. Treba da se ugledamo na ovakve ljude. U svakom smislu, budite vi meni dobro, ostanite uz Grand televiziju, idemo na kratak predah. Marko Gačić je bio moj gost.